nisam povraćenika, me glava nije bolala. Gorda je dobra. Gde? Gorda. Ne znam koja je to. To je jako kvalitetna rakija. Izmoseli me, bre, od rakije. Ajde. A loza, jesi bio domaća loza? Ko je? Mama, srećan ti rođendan. Tvoj dan, nemoj da plaćiš. Ljubav. Zašto nije moj dan, ako nismo s kame, ne mislimo. Nadit ćemo, bre, šta ti je. Nemoj, teraš i meni suze. Ćao svima. Ovo su me, evo ti je ponele, pa ne se nema. Skinem ovo, ko baba. Ja ne znam, napravo si krivi kako je taca kod beba bila. Nemamo puno slika, ali eto, našla sam naše slike pa sam ti napravila. A što ti drepa, vidite? Ova ti je sa moje maturske večeri, da imaš pošto znam da voliš to slika. U kući, vi. Dobro, i kako si dunda bila. Dunda, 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 dunda. Ćao, ljudi, gde si? Imao, imao, izvini, ubrala sam. Ćao. Sva se trese, nije mi dobra. Rekla sam, znam da sam Zaru rekla. Jesi čula? Znam, čao, Tara. A šta znaš? Gdje si? Šta sam rekla za Zaru? Šta sam za Zaru rekla? Šta? Šta sam rekla za Zoranu? Da bi volao da Tara bude ko Zorana. Ćao, drago mi je, Tara. Čekaj, bre, u šoku sam, ćao. S kim si došla? Ija Vasić me dobrala. Ija? Nije valjno. A čekaj, ovaj... Jocko te pozdravio. Rekao ti je da se u redu i da se držiš... Dobro, ništa što manje. Sakana te pozdravila. Rekla da budeš aktivnija i da... Nemoj da mi daješ usta, molim te ti, znaš da imaš kući. Moram da ti dajem. Nećeš kući. Ne, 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 moram kući. Kući? Ne. Kako ti je lepa boja. Pa to je ona, mater, od crvena. Ipak si se farbao crvena. Jesi ti meni? Zato što sam ti ja sam ti poslala ono tvoje naranđe, znači. Ej, ej, reci ti meni ovo, što li meni ne daju? Torta ti poslale sliže, dva, dve. Dobro, a alkohol mi nisu dali? Ne, Coca-Cola sam ti donela i... A od dve litre 10 komada? Da, ne, 16 komada smo donela. Od dve? Da. Dobro, a rekli su mi da će pivo kasnije da mi dozvoli? Ne znam. Meni su rekli će mi pivo kasnije dozvoli? Ne znam. Ne daj pre 6 pivo. Nisu mi ništa rekli, ali eto, to ti je... Vidjela sam te sinu.